lepo je ovde. Mi volimo pivo i mi volimo pivo i mi volimo pivo i pivo voli nas. Evo, pivo voli vas. A bili ste malo pre unutra. Ovo je Bazilika Svetog Nikole u Bariju. Otkud tu? Pa došli smo da vidimo fresku Svetog Nikole, pa što su da se prekrstimo, da se pomolimo da Zvezda pobedi i to. Kome da se pomolite? Bogu, Svetom Nikoli, svecima, svim mogućim, da nam pomogu na jednom u životu da osvojimo finale Kupa evropskih šampiona. Koliko sam ja shvatila, vi priznajete jedino fudbal i pivo. Kako sad i Boga i svet? Ja ne volim alkohol, ali volim fudbal. Volim fudbal mnogo. I volim da gledam Zvezdu, jer Zvezda je za mene sve. A Bog i sveci? I to isto. Oni nam pomažu i oni su nam pomogli da dođemo do ovdje. Dokle smo sad došli do finala Kupa evropskih šampiona. A ovako bučni, uspeli ste da budete mirni i fini u crkvi onako kako treba? Pa da, pa nismo mi životinje, mi smo vaspitani momci. Ne znaš čemu to, kako se zove, upoređivanje, mi koji idemo na utakmice klasičnog sveta, mislim, mi smo normalni momci. Šta za tebe znači crkva? Šta znači crkva? Bog. Svetinja je. Svetinja, Bog. Ima jednog Boga. Ja mislim da nema većih Srba od nas, većih pravoslavaca od ljudi koji idu na utakmice. Jel tebi nije smetalo što je ovo katolička crkva? A mene nije smetalo što je katolička crkva zato što je Stefan Dečanski poklonio ikonu Svetog Nikole gradu Bariju i mi poštujemo sve naše srpske svece i volimo ih i zato smo došli ovdje da se pomolimo tom našem svecu i Bogu da pobedimo i uspemo u ovome.